Jovan, šta se tu desilo sa tom i kad se desilo? To se desilo u sredu, zvali su me da radim na posao prema groš gde se pravi zgrada. Kad smo otišli da radimo, oni su imali neki alat, hiltovi, A koji su gušilice. to oni? Dečko jedan Stefan iz Kumareva, jedan Miloš, ne znamo prezime. Nakon toga, oni su tražili alat, nisu mogli da nađu. Nakon 10-15 minuta pitali su mene, ja znam da pravim beton. Stavili su me u kola, odneli su me prema Majnolovca, gde je reka tamo, i počeli da me maltretiraju, da me udaraju, da priznam da sam ja to krao. Međutim, ja nisam priznao ništa, skinuli su me golog, rekli su da će me bacaju u reku, vadili su neki kufer gde je bio skalper, griješte, kanap, tako. Nakon toga zvali su kući kod mene, rekli su mi da ne smem da pričam srpski, ciganski, nego sve po srpski, da bi doveo i sina da prizna da je sin krao taj delog. Međutim, supruga moja kad je rekla ja ću sad da zovem policiju, oni su me tada rekli da su bučen, obukao sam se sve i stavljali su me između dva drveta, terali su me da klečem dole i terao jednog da donese pištolj. Ja nisam gledao od pozadi da li je pištolj, šta je. I počeli su tu da mi postavio koje imam poslednju želju. Ja sam rekao i počeo sam da plaćem, nemoj, molim vas, ja imam tri unučiki. To je bilo sve. I dok su me skinuli gole, oni su me slimali. Ima i snimci koji su sve to radili sa mnom. Da sam ja u tresu, da ne mogu da spavam, sve mi je to u glavu. Oni su te pretili da ne prijaviš policiju. Da, pretali Preti, su terali su da priznaš nešto. što nisam učinio. Kad su me stavili kola, pretili su, fali sedam stavke, da će od mog starijog sina da seče sedam prsti i neću ga videti više. Ti nisi smeo to da prijaviš To policiji. nisam smeo, nisam mogao da spavam po celu noć, sve mi je to u glavu, budim se, plačem. Na nagovor, koga si ti prijavio policiji? Ko te nagovori? Terao me žena, sinovi, gde se ja plašim, oni su me terali da idem tako ja u policiju, hitno. I ja sam otišao, prijavio sam sve, dao sam dokaze sve kako što je sve kopio, šta su radili sa mnom. Policija uhapsila počinicu.